Danas pričamo o stvarima, navikama koje kvare vaš vid, samim tim vaše oči. Prva od velike liste je to da u toku dana se često previše naprežete i fokusirate i grčite mišiće lica, čak i kada nije potrebno. Jer, šta se dešava? Neko će reći onako narodski piljiš, kiljiš, kako već. Suština je ta da mi ponekad u momentu želimo nešto da izoštrimo, da bolje vidimo i tako dalje i onda se mi kao namrštimo, fokusiramo. Međutim, to pravi jedan efekat da imamo tu neku lažnu kao sigurnost u nešto duže nego što nam uopšte to treba. Možda se dešava da čitate nešto sitno pa treba to da uradite. Ali nema potrebe da budete po ceo dan takvi, jer kada predugo držimo mišiće lica nategnutim, jednostavno se naprežemo i pravimo dugoročan zamor. Ne samo tih mišića lica, već generalno celog našeg tela, zato što onda glava uglavnom ide napred, ramena se isto grče i mi u glavi imamo osjećaj zamora. Nema potrebe. Naučite da osvestite kakav vam je, znači, mišićni tonus. U smislu, gledate nešto i samo pustite. Znači, vidjet ćete kako će i ramena da vam padnu, zato što dosta ljudi danas radi puno za kompjuterom ili, na primjer, nešto kuca, piše, kako god, i kada, naročito nosite naočare, vi nekako upadnete u jednu zonu gde samo ovako gledate i to je to. Suština je da se oči manje kreću, telo se ukoči, vrat ramena naročito, disanje postane plitko i to je ceo paket koji vam donosi nervozu u celom telu, a ne samo u smislu oka, a oko najviše opterećujemo. Kako da se resetujete za 10 sekundi? Znači, bukvalno. Udah, izdah, kroz nos. Znači, kada radite tako nešto, kao što sedite, na primjer, za kompjuterskim stolom, samo napravite pokrete u levo, desno, na primjer, gore, dole i opustite ramena. I ponovite to par puta. Znači, suština je da na 15-20 minuta, ako imate mogućnost da gledate kroz prozor, pogledajte malo kroz prozor da bi vaše oko odradilo ta mikropodešavanja na neki dalek predmet. Jer ovako u principu vi sve gledate na razdaljini od možda 20 centimetra, pola metra i tako dalje i to je to. Znači, uvek setite se s vremena na vreme. Znači, udah, izdah, opustite se, levo, desno, gore, dole i ponovite par puta. Šta je suština? Ironija najveća. Kada ljudi puno rade, oni kažu, ej, da mi se odmore oči i, na primjer, pustite neki film ili uzmete telefon. Suština je da time vi ništa ne pomažete sebi. Spavanje nije kao neka magična gumica. Ako ceo dan radite pogrešno, nećete vi spavanjem nešto mnogo da pomognete sebi. Suština su ove mikropauze koje sam pominjao. Pušenje je hemijski napad na telo. Znači, oksidativni stres koji mi dajemo organizmu, koje ono treba sad, da kažem, da sredi, ta hronična upala, oštećenje krvnih sudova i tako dalje, sve je to ogromna kontrausluga našem vidu. Jer oko je krvno tkivo. Sve što ubija krvne sudove, ubija i vid. Povezuje se sa većim rizikom za tu makularnu degeneraciju, kataraktu, oštećenje očnog živca i tu ima mnogo još nekih problema. Znajte da ako pušite, nijedne kapi, neki suplement, ishrana ne mogu da nadomeste to šta vi radite. Kada pričamo o UV zračenju, danas je to dosta popularna tema, znači, ne stari samo koža, stari i oko, zato što je sunčevi zraci direktno gađaju i oko. Sada, tu se vode neke polemike u smislu da li i koliko mogu da, na primjer, se izazovu takozvane opekotine oka i tako dalje, ali vremenom se činjenično ubrzavaju promene, naročito kako starimo. I dešava se da to može da pogoduje razvoju katarakte. Suština je da naočare, sada bar, samo kupujete, ako već volite da nosite sunčane naočare, ili morate da nosite naočare, birajte, znači, naočare u saradnji sa oftalmologom, u proverenim radnjama, koji imaju, na primjer, UVA, UVB filtere i tako dalje, i ta onda samim tim dobra, kvalitetna stakla će pomoći koliko je do njih. Ljudi vole, i sada to su neke holističke prakse, da gledaju, na primjer, u sunce. To je posebna filozofija. To mora da se radi izuzetno oprezno, jer postoji opcije gde možete stvarno da oštetite retinu. Znači, bitno je da to ide u nekim intervalima, kako je to propisano, ja tu neću ovde da vam dajem kao protokol,
imate da nađete relevantne izvore, koga to interesuje pa da radi. Moje je da kažem da ako pogrešno nešto radite, možete da napravite neku grešku koja može da ošteti vid. Kada pričamo o plavom svetlu sa ekrana, tu imamo takođe onako plus minus faze. Suština je da ekran, bilo da je kompjuter, telefon, će da zamori oko i da poremeti san. Kod oka više je tu suština ovo što sam malo pre rekao na početku, nego to plavo svetlo kao plavo svetlo. Znači, imate sad i te blokatore plave svetlosti, možete i to da koristite i ima tu sad puno kombinacija, ali kao što rekao, suština je da odete na pregled, jer dosta ljudi kažu vidim dobro i ni ne idem na pregled po nekoliko godina. Idite na pregled bar jednom godišnje. Znači, suština je da shvatite da se naše oko, mozak, adaptiraju. I ponekad ljudi sa dioptrijom žive najnormalnije, zato što se njihovo telo trudi maksimalno da to izbalansira. Znači, pregled je suština da se otkrije možda čak i neki veći problem koji nije samo to vidim daleko ili vidim blizu. Znači, ponekad kod oka imamo stvarno velike probleme koji ranom prevencijom mogu da se zaustave. Kada pričamo o suvoći oka, često se dešava da ljudi ujutru ustanu i kažu jao, suvo mi oko. Ljudi, neki, na primjer, imaju tu predispoziciju, da tako kažem, da spavaju sa blago otvorenim očima. To je jednostavno tako. Neki ljudi spavaju sa skoro zatvorenim očima, neki ne. Suština je da se tad oko ne podmazuje kao što bi inače i zbog vazduha i svega ostalog, jednostavno suši. Pomažu gelovi, pomažu tu neke kapi i tako dalje. Ima znači maske za spavanje, trake, to je sve već po preporuci. Ključne stvari su, i kada pričamo eto na primjer iz suvoća oka i tako dalje, dijabetes, autoimune bolesti, rozacea, hormonske promene, sve to može da pogorša upalu. Ako ovo ignorišete, što sam pomenuo, vi samo gasite požar nekom masti ili onim kapima za oči i tako dalje. Kada pričamo oko tog peckanja oka, zato što uglavnom, primjer, u apoteci najviše ljudi dolaze i crveno mi oko, pecka me, grebe me i tako dalje. Ponekad se dešava da ljudi ne trepću redovno. Sad će neko reći, ono kao kad se setim, to je automatska radnja. Jeste s neke strane. Međutim, kada dugo ste fokusirani, a kažem danas većina ljudi radi za ekranom ili radite sa bliskim predmetima, trepćete dosta malo i nepotpuno. Znači onako ili brzo ili nepotpuno i znači suza brže faktički ispari, površina oka se suši, pecka, muti se vid i na kraju dana to sve opterećuje oko, jer oko mora da radi onda mnogo jače, svi ti mišići i unutar ta sočiva da se, da kažem, pozicioniraju drugačije da bi se sve to ispeglalo. Suština je, kao što rekao, na 20 minuta pogled daleko, ako imate mogućnost, pogledate kroz prozor, kroz terasu, gledate nešto tamo, da jednostavno uz neke spore, potpune treptaje, znači da tipa stisnete nežno do kraja, znači vaše očne kapke i da pustite i par puta u nekom usporenijem ritmu. Čisto da date signal vašem telu da je sve u redu, da je mir, da je opušteno stanje. Znači, bitno je da monitor bude u nivou oka. Često se dešava da monitor bude previše nisko i onda mi i glavu nekako držimo. Znači, gledajte da, na primjer, klima, ventilatori ne duvaju direktno vam u lice, zato što će faktički sušiti vaš vazduh. Suština je sad zbog zime, dosta ljudi zbog različitih vrsta grejanja, možda ne provetrava dovoljno, onda je možda niska ili mnogo pak visoka vlažnost i tako dalje. I onda se dešava da zbog svega toga prašina i neki alergeni utiču na oko. Znači, vidite da sredite svoju sredinu. Znači, mnogo je važno da ponekad ljudi vole, koji dosta, na primjer, su na vetrovitim mestima, možete da nađete naočare koje imaju sa strane, to ste verovatno viđali, kao da su zatvorene. Pogotovo ljudi koji možda rade takve poslove gde su izloženi vetrom, a već nose naočare, mogu da nađu to, ima da se kao nastavak nađe i to je interesantno. Kada pričamo o higijeni, mnogo je važno, znači da u toku dana, par puta, naravno, da kažem, čiste ruke i tako dalje, da uzmete
i da se lepo umijete, da onako sklonite, da kažem, te naslage, pa onda masnoću, mrtvu kožu, mikroorganizme, svašta nešto, zato što sve to može da zapuši vaše žlezde koje prave taj uljni sloj suza. I ako je taj sloj loš, suze ispare loše. Znači, treba da se onako umijete par puta dnevno, samim tim ćete da se rasanite. Imate naravno sada kupiti i one maramice koje su baš za oko i tako dalje, pene i sve to stoji. Možete da stavljate tople obloge, to je isto dobra stvar. Znači, ako imate taj osjećaj kao pesak neki da vam upa u oko i tako dalje, stavite one tople obloge i 5 do 10 minuta, vidjet ćete, naročito ujutru će to mnogo da pomogne. Što se tiče žena, mnogo je važno, a žene, da kažem, često se dešava i kažem kroz rad u apoteci sam video, ne vode toliko računa o šminkanju, o ekstenzijama onih trepavica i tako dalje. Jer kozmetika mora da bude jako kvalitetna. Bolje ne stavljate ništa nego da stavljate nešto što je neprovereno i tako dalje, jer ko zna šta sve unosite u taj tu predeo oko oka, jer koža je najveći organ. Apsorpcija je ogromna. I samim tim utičete i na žlezde i na sve ostalo. I ono što je jako važno, ti lepkovi koji se koriste, te sve, da kažem, hemikalije, mogu, kada se to nepravilno ili predugo stoji na koži, da izazovu jaku iritaciju, jake alergije, jake infekcije u nekim slučajima, što može biti izuzetno opasno. Znači, nemojte da delite šminku, ne koristite nešto što je staro, isteklo, stoji dugo na vazduhu i tako dalje. Znači, brinite se o svom oku. Dok je sve dobro. Kada pričamo o kapima, imate puno izbora. Dodete u apoteku, pričate sa svojim farmaceutom, ima da vam preporučuje ono šta je za vas, jer ima sad mnogo kombinacija, zato što imamo puno stanja oka. Suština je da date sve informacije vašem farmaceutu šta se dešava, jer ponekad možda su bolji izbor kapi sa konzervansom zbog svih upotreba i tako dalje, ali kod česte upotrebe one mogu da dodatno iziritiraju površinu oka. Zato birajte one bez konzervansa. Možda će, da kažem, i manje da traju i da imaju neke druge komponente, dodatak i tako dalje, da vam sad ne pričam sve šta ide tu, ali znači imate prirodne varijante koje su jako dobre, koje dobro podmazuju oko, koje možda više utiču na to crvenilo, možda utiču više na suvoću oka. Znači, suština su, eto da kažem, ta priča kroz veštačke suze mogu stvarno dosta da pomognu, ali, kao što rekoh, ima puno odabira, ima puno, kako da kažem, sastojka koji će biti onako najbolje odabran za vas ako vi kažete šta radite, kako radite, kakve simptome imate vašem farmaceutu i onda će on da vam da najbolju opciju. Kada pričamo o sočivima, interesantno je da mladi prave grešku, pa sada imate i vrste sočiva. Neka sočiva mogu da se koriste jednokratno, neka, da kažem, traju mesečno i tako dalje. S nekima se možda spava i tako dalje. To baš nije preporučljivo. Suština je da se i tu vodi računa o higijeni, da se redovno skidaju, da se redovno dobro i kvalitetno peru, da se redovno peru i one kutice u tim rastvorima i tako dalje, jer može da se napravi mehanička problematika kod oka, a ajde samo to što, na primer, blokiramo oko, sad sve zavisi od kvaliteta sočiva, neka sočiva propuštaju, znači kiseonik, da bi oko normalno funkcionisalo. Znači, suština je da se ne pravi ta barijera, da se apsolutno sve nečistoće i sve u toku dana šta dođe u kontakt sa sočivom ispere redovno, nemojte da nosite po puno sati bez prekida, jer bakterije, gljivice i tako dalje mogu da onda dobiju prednost ako je higijena loša. Znači, brinite zbog tih infekcija rožnjače koje su jako česte kod osoba koje nose sočiva. Znači, ako vam lekar specijalista izričito kaže da sa tim tipom sočiva spavate, to je u redu. Ali, ako nije to rekao, znači to prestanite, pogotovo zato što neki tipovi sočiva mogu da se pomere naniže ili često naviše, pa da se zaglave i to može da bude velika problematika. Voda i sočiva su ponekad loša kombinacija, zato što naročito morska voda, voda u bazenu mogu da budu kontaminirani i onda može tu nešto da se desi, da naprave neko oštećenje oka. Gledajte da to ne radite, bolje znači ako već idete u vodu, idite bez i onako vam tu ne treba ne znam nija koja vidljivost, plivate, radite neke osnovne stvari. Kada pričamo o nekim trenzima za oči, ima tu sad puno toga. Iskreno, znam par ljudi
koji su radili sa nekim možda manjim dioptrijama i uspjeli su nešto da urade sa time. Probajte, vidite, znači samo je bitno da budete u kontrolisanim uslovima, da ne probate i ne vežbate neke stvari pa da utičete na sigurnost sebe i drugih ljudi i idite redovno kod oftalmologa da bi proverili svoju dioptriju, da vidite šta se dešava i tako dalje. Mogu nekad neke dioptrije da se vrate, znači da vratite oko u pređašnje stanje, zavisi to da li je plus, minus, cilindar, ima tu mnogo toga, znači, ali moj već savjet uvek kod oftalmologa, pa onda uz njegov možda nadzor da se proba sa nečim i tako dalje. Sigurno će neki da se pitaju šta se dešava sa mojim vidom. Meni je, da kažem, problem nastao kada sam bio jako mali, čini se tamo 3. na 4. razred, kada su se moji razveli, pa da kažem od tog prevelikog stresa, tada sam i počeo da nosim naočare. Tako da eto, i stres je ogroman razlog da krenete da nosite naočare. Imamo taj moment da ljudi čak i kad izgube vid, mogu da žive sasvim normalno zbog toga što jedan deo, da kažem, mozga može da predvidi, i to je ono o čemu pričam, imam dosta videa na kanalu, u smislu vizualizacija, sećanja, pažnja i tako dalje. Sve to i razni neki hormoni mogu da utiču na to da mi bukvalno i sa zatvorenim očima vidimo kao da smo faktički otvorenih očiju. Znači, suština je, iako možda nekima to deluje kao ezoterija, suština jeste da to funkcioniše, to jeste činjenica, da kažemo, treće oko, ta cela priča oko energije i tako dalje, ali bez da ulazimo sad u to, ima drugih videa o tome. Suština je da vrhunski sportisti, često ćete čuti, vežbaju, praktikuju vizualizaciju zato što ona služi u jednom od mnogih konteksta da vam faktički ubrza sve što ćete vi svakako da uradite na ovom fizičkom planu, ali znači naše opažanje, naše predviđanje situacija je mnogo drugačije kada smo odradili vizualizaciju. To vam je ono i uveče, na primjer, kada vi ustanete, mrkli je mrak da idete u WC, a ne udarite se nigde i znate da prođete možda između stola i vrata i provučete se ovamo namo, zato što vaš mozak vas faktički vodi kroz to sećanje, koje je ojačano dnevnim, da kažem, ponavljanjem i onda neke stvari, vrhunski, kao što rekoh, i sportisti, vežbaju tu vizualizaciju, nebitno da li trka Formula 1, pa se, znači, žmurečki vežba kad za koliko sekundi se skreće levo-desno, ili Novak Đoković je puno puta pričao o tome, da bukvalno vežba to poen, da tačno pogodi, na primjer, te liniju ili ne znam šta već. Znači, suština je da možete vi da radite vizualizaciju i da time ojačate faktički svoj vid i da smanjite opterećenje ako pričamo iz tog ugla. A drugi energetski ugao, kao što rekoh, pogledajte moje videe, ima ih puno na tu temu. I, znači, gledajte da kada pričamo sada o ishrani, zlatni neki standard su svakako vitamin A, vitamine, znači kroz tipa orašaste, kroz semenke, zeaksantin, lutein, tipa u jajima ih ima puno, onda omega-3, losos, tuna, sardina, cink, znači kroz govedinu, naročito to tamno, zeleno, lisnato. Imate sad puno kombinacija i u apoteci da nađete vitamin C kroz citruse, puno suplemenata ima po pitanju oka. Oko, kao što rekoh, ima puno krvnih sudova. Sve što održava krvne sudove zdravim, bit će dobro za vid. I generalno znajte da ponekad osnovne stvari, kao što je, na primjer, trljanje očiju, može mnogo da pogorša vid. Jer koliko god nas možda svrbi i ovako, onako nam je oko, mehanički previše pritiskamo oko. Nema potrebe za tim. Znači, to je apsolutno nepotrebna stvar. Trljanje očiju može da izazove mnoge probleme. Ponekad možemo slučajno možda da li noktom, da li prljavim rukama, tako dalje. Znači, ne trljajte oči. Znači, ako osjećate nešto, operite ruke, pa se lepo umite, prestanite, znači da trljate oči. Alkohol, cigarete, ultraprerađena hrana, sve to pojačava upalu, suvoću oka i tako dalje. Već sam pomenuo manjak sna, stres, sedan, način života gde mnogo sedite, loša cirkulacija, sve to utiče. Gledajte da naročito decu terate da idu napolju što više i da vi budete napolju što više, da idete u šumu, u park, da bi jednostavno mogli da, kao što rekoh, i vežbate to gledanje u daljinu, a sa druge strane da budete u prirodi, jer priroda leči.
Pišite baš u komentarima šta ste radili, da li ste imali iskustva u smislu smanjivali dioptriju, prestali ste naočare, šta vam je pomoglo možda od suplemenata, nekih navika. Tako da eto, vidimo se u nekom od narednih klipova. Do tada pogledajte, imate preko 700 i više videa na mom kanalu o zdravlju i želim vam sve najbolje.